Naša mlada sugrađanka Adrijana Đermanović sjajna je šahistkinja i pored brojnih obaveza u školi ona uspeva da na svim turnirima u šahu na kojima se pojavi ostvari zapažen rezultat. Najveći uspesi sigurno su joj oni ostvareni na evropskim i svetskim prvenstvima. Ja idem u razred 4.2 u osnovnu školu Žarko Zrenjanin. Ovom prilikom bih htjela da pozdravim moje drugare iz 4.2 i moju učiteljicu Jovanku Vukojević. Ja sam slučajno počela da igram šah, tako što me je deda slučajno tako naučio i meni se dopala ta igra i ja sam zavolela. Učestvovala sam 3 puta na prvenstvu Vojvodine, 2 puta na prvenstvu države, 2 puta na evropskom prvenstvu i 1 na svetskom prvenstvu. 2 puta sam na vojvođanskom bila prva, a 1 druga. U Srbiji sam bila 1 prva, 1 druga. U Evropi sam bila 1 treća, a 1 sam bila 30. U svetu sam bila delila od 26. do 31. mesta. U narednom periodu Adrijanu očekuju prvenstvo države, Evrope i sveta, a ona je sa nama podelila svoje očekivanja za ta takmičenja. Pa na prvenstvu države očekujem da će biti prva, u Evropi ne znam koja će biti i u svetu isto ne znam. Adrijana pokazuje nadprosečan talenat, a redovnom igrom i učešćem na takmičenjima sigurno će postati još bolja. Njen cilj u bavljenju šahom je prvo mesto u svetu.